ipak sam spred za ovaj soluciju da krenem taksijem. Jel da? Da. Pa ja nisam znala da si ti tako mrzovoljan, s obzirom na to da ustaješ u 4 sati, mislila sam da si spreman i da voziš. Ipak je bolje taksijem, jer tad smo pospani. Da pogledamo što se dogodilo na današnji dan godinama unazad. Pratili ste jutarnji program, budite sa nama i sutra od 5 do 7 časova. A naše je samo da vam poželimo da ostanete u srećnu televiziju i naravno prijatan dan.